Gde ste ljudi, evo nalazimo se u Zubi, danas ima specijalna akcija. Ako kupite 5 skinova i potrošite 100 evra, dobit ćete 6. skin potpuno besplatno. Ovo je prilika koju ne želite da propustite, vratno ćete prepustiti. Zato ja neću propustiti, idem za vas da kupim 5 skinova i da dobijemo 6. besplatno. 3, 2, 1, like, subscribe, idemo. Neverovatan, specijalni poklon za tebe koji gledaš ovaj video. Klikni na link u opisu klipa, registruj se na sajtu i odmah dobijaš 8 besplatnih igara. Nema laži, nema prevare, kliki odmah, registruj se, probaj, uzmi igre besplatne. Dakle, ljudi moji, 5 skinova je izbačeno u Zubu i specijalni event. Ukoliko kupite tih 5 skinova, 6. skin vas čeka besplatno. Ti skinovi se zovu Magic Pose, specijalni event, magične šape kolekcija. Ako kupite 5 magičnih skinova, ovih ovde, znači ovo magični kengur, magični pingvin, zguzi, magična ajkula, magična drževnjak i magična pajper, dobijate specijalni skin, magična lisica i jedan Create Legendary, potpuno besplatno. Ofer se osvežava svaka 2 sata, uhvatite ih dok možete. Ja sam ih uhvatio i kupio i sad ćemo ih otvoriti i dobijamo besplatnog Nixa Pixa i Legendary skin. Au, kakav ofer, kakav prilika, neverovatno nešto. Potrošite samo 100 evra i dobijete skin u vrednosti 10 evra, još bonus gratis i kutiju, kako su drežljivi. Evo ih, magične šape, a mi ulazimo da pokupimo prvi skin. Dakle, ja sam ih uhvatio sve. Sad ćemo da imamo, aha, to je to, ajde vidimo, kaže, prvo ide Prism Power Unlocked, ajde imamo šta je to, kliknemo i dobijemo 900 zlata, dobro, pa onda idemo Prism Power Unlocked, kliknemo i dobijemo 900 zlata, Prism Power Unlocked, kliknemo, dobijemo 900 zlata, Prism Power Unlocked, kliknemo, dobijemo 900 zlata, Prism Power Unlocked, kliknemo, dobijemo 900 zlata, šta to znači, ne znam. Evo ga, Magic Pose skin, ipak ga imam, kupio sam ga, znači ono je bilo zlato bonus što sam dobio skin, okej, kupio sam ga, uhvatio sam ga, skinovi su bili u šopu, 2 sata, tako da nisam mogao da snimim otvaranje jer sam otvarao kupovo 2 dana, ali evo ga, Magic Pose prvi skin, znači njega smo kupili, okej, dobili smo i 900 zlata za njega. Ima i neki novi event, možda igramo Team Duo, ali mi ćemo igrati solo, last chance, posljednja šansa. I idemo da zarolamo prvi skin za Aikulu, ajde imamo kakav je. Da li smo odmah dobili za lisicu, pitan se, pitan, vidjet ćemo kad ključamo peti. Dakle, Aikula je tu, idemo brzinski jedno da završimo, da vidimo i ostale skinove. Magic Pose, sad će ljudi da mi se dive, vidi kako sam lep, lep Aikula, molim te, gledaj što sam dobra i fina Aikula, pa ja sam legenda, udario sam na pogrešnu stranu. Ovo ćemo vam raspaliti, pa ćemo sad udariti kopljem i on mene tu kao nešto maltretira i ja ću sad ovako njega da gricnem i tu sad dolazi ovaj stražar, ja ću se bacim vam, uzet ću bombu, bacit ću bombu ovamo, ali nisam trebao vamo, trebao sam na drugu stranu, neko su se nahilova, ne znam nija kako, kako se hilujem, ne znam, ovo ide ovuda, mi ćemo ovako da ga gricnemo i pojeli smo ga, bravo, idemo jako brzo sad i ovdje dolazi ovaj Dražun, zdravo Dražune, legendo, nešto mi koči, šta je ovo, zuba se nešto, zuba je bolje radila pre, vidio, ovi se ovdje dolazi, tu bacimo bombu, bum, dve bombije, idemo jako brzo, nešto brzo jako, idemo ovako, ovako gricemo, nišu nismo gricnuli, pojašće ovo malo ovako helta, ovdje ima koplje, ovo uzet ćemo koplje, dobar, dobar, uzeli smo koplje, idemo sad ovako, hopa, nema tu ništa, idemo ovako, bum, jednom, pa čekamo da se ovo, ovo ja palim, ovo ja palim 100%, ovako pucamo, bum, će ovdje da pukne, neće, ćemo ovako bacimo koplje, hoće, sad će da se izlegne, i sad ćemo ovako da pobegnemo, i sad ovaj, ovo smo uzeli ovako, bacimo ovo bombu, ovog vamo jurimo, idemo ovako brzo, možda plivamo još brže, sad su oni tu, mi pucamo iz pumparice, bacamo bombu, idemo ovako, nema ništa tu, ništa nismo uradili ozbiljno, ovaj vamo bega, postao je drvo, dobro njega nećemo, okej, on je pobegao, on je drvo, postao on drvo, njega nećemo, evo ga ovdje ovaj, gdje si ti, evo ga vamo bacimo bombu, bomba pukne, bum, idemo sad ovako jednom, idemo ovako drugi put, nema, pobegli su, ide ovdje lav, zdravo lave, ostićemo zamku, idemo ovako bomba, bum, idemo ovako pojašćemo healovanje, ovdje da me nahiluje, ovdje da ja ću ga pojedem, dobro, lav dolazi, bacamo bombu, bacamo i pumparicu, pucaju lava bre, pucaju lava bre, ne, ubio me lav, jao bre, ja ne znam šta je sa zubom, zuba je super radila, sad kao da malo šteka, više nije tečna, tako fina i glatka, nego nešto kao da štekće, ja ne znam šta se desilo sa zubom, uglavnom imamo ajkulicu, šta je bilo sljedeće od skinova, Magic Pose, šta smo još beše kupili, ja se više ni ne sećam se šta je bilo, dakle, bila je ajkula, bio je kenguru, kengur, kenguru,
kenguriću, maleniću, šareniću, ruću, ruću. Ajde ima, da li je tu kenguru, gospodin kengur? Vidite, ako klikne na životinju, duže čekate 7 godina da mu ključa. Nije bio Milo, nije bio Zec, tigrica isto nije bio, daždevnjak. Evo oni sledeći, ajde idemo na daždevnjaka, idemo na detalje. I onda odemo vamo dole na skinove, samo kad bi to telo da učita, naravno zubi treba 700 godina da učita nešto, evo ga. Skinovzi, nije Fairy Lizzy, nego je Mermaid, nije ni Mermaid, evo je Magic Pose. Magic Pose Lizzy, bravo Lizzy z Gizzy. Lizzy Gizzy, Vizzy Bizzy, dobro smo je selektovali, jesmo select. Magic Pose Lizzy, ajde da probamo. Ajde da probamo magičnu Lizzy Vizzy Bizzy. Da li ste vi Bizzy ili ste Lizzy Skizzy? Lizzy Skizzy Mizzy Vizzy Bizzy. To je drugi skin. Imamo još 3 smo kupili i onda ćemo vidjeti da li smo dobili onaj 6 ili će nam to ključati kasnije. Znači ovdje možda postavimo oko zamku. Ovdje možda i to zamku postavimo. Ovaj kaže upam u pupuć, želim da se bijem s tobom. Dobro, ja ostavljam kao ove zamke. Ok, on tu kao dodo, ja ću ostaviti to tu. Ovo će pukni njemu facu. Ostavit ćemo jedno, ostavit ćemo dva. Oni će tu da prolaze, svi hoće da puca. Ja se kao malo healujem, ostavit ćemo još jedno. Opa, pokupit ćemo ovo, da li tu ima još nekog, nisam siguran. Ostavit ćemo jednu ovde, tu je neko, tu se neko mulja, tu se neko šunja. Tu se neko šunjka i munjka. I ostavit ćemo ovo i sad ćemo ovako da pucamo. Promašili smo sve, dobro. O, ide Milo, zdravo Milo, prijatno ti bilo. Ostavit ćemo ovo ovdje, bum, jel umro Milo, jeste, zbogom Milo, neprijatno ti bilo. Dobro, ostavio koplje Milo, jeste, ostavit ćemo mi ovdje ovako jedno ovo, ostavit ćemo ovdje drugo, ovako može tu. Da li vamo sad sve nestalo ili dalje ima? I dalje ima bombi, tu su bombe, mi imamo, kafu smo popili, dobro, idemo ovako malo ćemo brzo ići tu, dobro, ovo se ovako nišani, ovako se puca, bum. Dobro, sad kao malo radi bolje, življe, ovdje ćemo stavimo bombu jednu, ovdje u sredinu isto, ovdje ovaj, zdravo. Vidi ga, molim te šta mi radi. Op, pogodili smo ga ovako, dođi sad ovdje ako smeš. Odi vamo ako smeš, dođi. Priđi. Juuu, šta mi uradi tigar? Šta mi uradi tigar? On izađe iz buna i pojede me. Juuu, mi se igra s obu 100 godina, ne znaš šta se dešava. Dobro, nema veze, pojeli su me. Izgubili smo jedan trofej. Osvojili smo neku kutiju, nešto smo još uradili, dobro. Gizzy Skizzy Lizzy, s nju smo odigrali, dobro, uzeli smo skin, dobro, pobedili smo, nema veze, to je to, poštenost. Izgubili smo trofej, sad nećemo dobijeti bonus zlato za nju. Jao zubo, šta mi radiš? Jao zubo, za koje životinje bio ovaj skin? Čekaj da vidimo, čekaj da pogledamo, ako bi bude zuba bila ljubazna pa bi otvorila posle 700 godina, evo ga, znači idemo na detalje pa će sad ponovo da čekamo. Ne, ne idemo na detalje, mora se vratimo nazad. Pa bio je pingvin s guzi, njega se sećam. Njega se tačno sećam da je bio on, mogo sam njega selektovati, idemo na detalje i onda ponovo čekamo 700 godina i kad dočekamo napokon zubu, E, onda možda menjamo skinove, odemo na skinze i onda ponovo jedno čekanje i evo ga Magic Pose, nije ovo Angel Fuzzy, Summer Fuzzy zguzi, Magic Pose zguzi, evo ga, izabrat ćemo ga, lepo izgleda, boga mi fin je, fin je skroz, lep je naš mink, ali su ga doterali, su ga, lepo izgleda zguzi i da li nam je stigo novi event, nije last chance, 15 minuta, ajde idemo, create slot full. Ma baš me briga što je full bre, battle anyway, ajmo. Magic Pose Fuzzy, ovo je treći skin koji smo kupili. Kupiš 5 skinova, dobiješ 6 gratis, kakva akcija je? Kupiš za pare skinove, jer ovdje se za pare skinovi kupuju, mada može i za gemove, realno. Ali gemovi su pare, što znači pare skinovi može zguzi, ovako se kližamo, ovaj ovdje tu, ovdje će ga pogoditi, bum, ne veze, mi će se odrolamo dalje, ovaj me kao gađa tu nešto, dobro, mi ćemo vacimo bombu. Ićemo ovako, ovo nešto, ovo mora se kližemo dalje, odlazimo, ne vredi odavde, ubiše nas, ovi su zli jako, mnogo su zli, oće ovaj kula da me bije, ide zguzi, brže zguzi, brže zguzonja, brze ubiće nas aj kule bre, jure nas aj kule drakule. Ja ne, gotov sam! Ju majko mila, šta mi rade, ovo i sad sam izgubio jedno 700 trofeja, ovo me zgazio druže, level 5 aj kula, ali ne znam zašto, ali mi zuba od prošlog puta radi jako loše. Neverovatno loše mi radi. Zapucava zlo. Možda treba da obrišem igru pa da ponovo instaliram ili tako nešto. Ne znam šta se dešava. Morat ću probati još jednom. Što ovako loše radi zuba, ne znam. Ostalo mi je još 2 skina. Ovo je bio treći, ali tako. Ostalo mi je kenguru i još jedan. Sad ćemo da imamo ko je bio taj posljednji. Ne mogu da setim. Ja opišite mi u komentar. Ko je bio pored kengurua? Nije bila Dona. Je li bio Beci? Dabar Beci. Ili je bio hipotalamus? Jao, mislim da je možda bila Beci. Ajde vidimo, da li je bila Beci ili je to bio hipotalamus. Realno Beci možda dobila skin, relativno nova životinja, ljudi su joj sad dobili to. Ajde vidimo, da li je to bila Beci ili je bio neko drugi. Dakle, Magic Pose Beci, ne, nije Magic Pose Beci, nije. Čekaj da pogledamo. To je
Peper žirafica! Gde si žirafo, žirafko? Žirafko peperko, ne mogu da nađem, evo, ajde onda ćemo na kengurua pa ćemo na žirafku. Ja, pa ja za kengura moli ne imam skin, jel moguće? Kako je to moguće, ljudi moji, to je nemoguće. Apsolutno nemoguće da ne imam skin. Vidio, ovo je bio je ovaj skin i ovaj magic pow skin, realno magic pow skin za moli je najbolje, vi što je ljuta ovde, bog te. Ju, prebit će nas, sad će nekog da prebije, mnogo je ljuta. Mnogo se ne ljutila, ima malog ovog mališana, jao što je sladak. Jao, napišite slatko ako mislite da je sladak, jao što je dobar, jao što je cool i full. I medenjak jedan, jao, jao što je dobar, jao što je fin, uf. Ajde, idemo, pogazimo i s ovim skinom da vidimo, dobro. Odmah tu dobijamo ovu bombu, hoćemo ako da skaknemo dva puta, pa smo sad tu, dobili smo i koplje. Ćemo skaknemo još jednom, dobro, pa smo tu sad, odmah dobijemo jače koplje, jel može preskoči, ne može, on nije zec. Ovako ćemo udarimo dva puta, opa ćemo ovako odskočimo, preskočimo, pa ga napadni ovaj mali, pa ćemo ovako da napadnemo, pa ćemo sad s koplje da napadnemo, dobro, odmah će dobiti koplje i healovanje, dobro, i možda bacimo bombu ovamo, bomba ništa neće uradi, možda skočimo, hop, škop, dobro, možda bacimo bombu, ovdje će bomba da pukne, ovdje će neko puno udariti, ovdje ćemo ako se zaletimo, pa će da izletimo, će ponovno da ga gađamo bombom, pa će bomba da pukne, bamo, pa će mi se zaletimo, pa će da izletimo, pa će da bacimo bombu, pa imamo sad jaču bombu, pa ponovno bacamo bombu, pa se zaletimo, kopljem zaletio, pa se iskočimo, bravo, pa onda ponovo gađamo ih bombom, ovako bacimo na ovu gazdu bombu, izvoli gazda bombu, pa će ovako se zaletimo, hop hop, pa će bacimo bombu, pa sada stojimo, da ćemo mi da uzmemo, jesmo uzeli bombu, nismo, ukrobije, vrati bombu! Vrati bombu, lisice prljava! Vrati bombu! Vrati je! Vrati prljava lisico smrade od lisice! Vrati bombu! Vratite mi bombu, jo, smrdljiva lisice, vata je! Vrata je bre, vata je smrdljivu lisicu! Udrije, udrije bre! Iskači iz ovoga bre, ubiće nas! Ubiće nas, jao, jao bre! Jao, stani! Poduo sam ga i ovdje, zvonio mi je telefon. Kakva šteta, kakva šteta. Pregolema ta šteta ta. Velika ta nesreća ta. Ali dobro, šta da se radi, možemo provamo i peti skin koji je za žiraficu Peper. I onda ćemo da vidimo da li smo dobili skin za Liju, pošto smo kupili pet. Pošto smo kupili pet, da li je naš ceo sve? Čekaj, tu je ova bre, a gdje je žirafa Peper? Nestala je, sak, kako je nestala žirafa Peper? Mora bude tu negdje. Žirafko, evo ga, žirafko, legendica. Peperčica, još to je slatka. Jao, bože, kakva je medena. Jao, šećer mali. Bući, bući, bući. Dobro, nema veze. Idemo skinove. Imamo Cupidona, ali nam treba ova Magic Pose. Iskreno, ovi skinovi nisu nešto posebno. Ne znam koliko su para bili. Zaboravio sam skroz. Nađite mi koliko koštaju. Pa da saberem koliko sam para dao. Ne znam ni koliko sam dao. Napisio 50 evra, ali iskreno stvarno nemam pojma koliko su bili. Realno ovdje nema ništa ispod 10 evra, tako da. Ajde odigramo i sa njom, sad da izgubimo na brzinu. I da vidimo taj šesti skin koji smo dobili besplatno. Da li mislite da se isplati? Napišite u komentarima. Ako se isplati da kupite 5 skinova, dobijete šesti besplatno. Realno to je kao neka Black Friday akcija. Kupiš 5, 6 i dobiješ gratis. Potrošiš 1000 evra i 10 evra dobiješ gratis. To realno ja mislim da se itekako isplati. Kupiš kola, troja kola i dobiješ bicikli gratis. Ja mislim da je to realno odlična ponuda. Odlična. Za samo 3 auta dobiješ gratis bicikli. Ili recimo kupiš 3 računara i dobiješ miš gratis. Realno, brate, vidi ovo što beži. A mi će ga raspalimo, neće ga raspalimo. Molim te, umri da te ne jurim više. Please, please, bum, pogodak, bravo, ok, lep pogodak. On ide ovamo, mi će bacimo vu, pogodak, pravo, i druga bomba. Može li druga bomba pogoditi, ne može, op, ide ovako ovamo, ovamo, pogodili smo ga, odličan. Ide ovamo, bum, to je to, raspo se, uparam prasad, odličan, zvali smo ga, idemo dalje. Peperica, snajperica, tu je, gađa sljedećega, to će biti ovaj bivol. Bivol, ubi bivola, ubi bivolinja, evo, dobit ćemo sad i koplje. I bolje ovo, ovaj samostrel, zlatni, sad pucamo dalje, i luđe, i ovo je ovde, bum, jesmo ga pogodili, jesmo, bravo mi, i smo baciti ovo vamo, i idemo poletimo, i sad vidimo už bunje, ovaj dolazi tu, ubit ćemo ga odmah, beži bre iš, stavit ćemo prepreku, nemamo prepreku, imamo zamku, imamo ovo, ako promarišili smo sve, bacamo bombu tamo na njega, ovaj će da eksplodira, ali neće da eksplodira, mi će eksplodiramo, bacamo ovo ovde, promarišili smo sve, bacamo bombu tamo, nemoj što da gađamo, da li će neko krene na mene, hoće, neće, ovo
smo veliki da budemo. Ovo je vamo, ima pacovi, ovi se biju i bit će bacimo bombu ovam, ako ne krene na nas, pa ono idemo u samostrel. Povlačimo samostrel, da nekog možda pogodimo, ne može nikog, su pobegli negde. Negde su š pobegli, gde ste pobegli bre, idemo bacamo bombu. Ovo će nas pojede, razvali, drniš mu ga tu. Pokido me, čovjek razvalio me, to je 5 skinova. Dobro sam odigrao, nisam čekio svoje neke trofeje, dobio sam možda 5, ja mislim, ili tako, 5 trofeja, au, kakva prednost. Kakva velika igra, i dobra i jaka, i luda, ludačka. Odlično je to bilo, da imamo sad da li smo dobili 6. skin koji je za Nixa gratis. Gratisko, ako kupite 5, 6 je vaš gratisko. Ajde vidimo, da li je gratisko skin naš, idemo na zubere. I onda idemo na youtubere, i onda idemo na guzubere, i onda molim te zubo otvori mi, neću da čekam 300 godina, pola video ja čekam, pola videa čekam, zubo molim te, gde je Nix, Nixe, Nixolinjo, evo ga, u kakav skin za Nixa, vidi ga, tajni agent Nix ima i masku, dobro došli smo, okej, okay. I sad kad dođemo, Nix, idemo skins, i da li smo dobili magic pose skin? Nismo još uvijek, skin not available, možda se dobija mislim za 2 dana ili tako nešto. Tako da ovo je skin koji ću dobiti besplatno jer sam kupio ovih 5, potrošio 50 evra da dobijem 10 evra gratis. Da li se isplati, napišite u komentarima da ili ne, da li bi vi ovo uradili, da li mislite da je ovo lep skin i da vredi za njega platiti. Like na video, subscribe na kanal i kažite budala ako mislite da sam budala što sam ovo uradio. Ćao!